isplivalo sve u javno sinoć tokom emisije Narod pita u kojoj gostuju drugoplasirana superfinalistki Njana Ćurčić, petoplasirani Ivan Marinković i Zorica Marković, voditelj Darko Tanasijević isključuje narodnog gledaoca, a radilo se o Anjinoj bivšoj drugarici Jovani Novakov-Šmizli. Jovana je tokom uključenja ušla u brutalan klinč sa Ćurčićevom, te je tom prilikom iznala mnoštvo prljavog veša gde su se između ostalog našli optužbe da je ona prevarila mnogo ljudi preko čuvenog Bitcoina, pa čak i indirektno svog zeta. Takođe iznala je da je jedan od naših poznatih pevača blokirao, zbog čega ekipa domaćih portala odmah stupila u kontakt sa njom kako bi odmotali ovo zamršeno klupko, te je ona na samom startu pojasnila zbog čega je taj izvisni pevač blokirao. Smarala je tog pevača, slala mu glasovne poruke, slike, smarala ga da ide sa njim na nastupe, rekla je Šmizla. Zbog porodice neka ostane, rekla Jovana, kada je reč o aferi Bitcoin i o tome da je Ćurčićeva prevarila uz izvisnog brčka mnogo ljudi, Šmizla je se i na ovo svrnula. Taj brčko što se javio, on je osnivač, te kao family tu Bitcoin, nešto, nemam pojma, ta neka prevara. Onda te navuku da daš 500 evra i da bi se isplatilo, moraš da daš još 500 da bi ti isplatili 1000 i po, nemam pojma. Bilo je nešto uzimala, davala, Ana sa njime sarađivala i uzimala je procenat ili šta već. Da, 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 ona je sve žive izradila sa tim, ističe Jovana Novakov-Šmizla.